Film je prikazan na ovogodišnjem festu gde je ostavio najveći utisak. Pobrao je priznanja na do sada održanim domaćim filmskim festivalima u Novom Sadu, Sopotu i Nišu. Svako priznanje lepo legne, pogotovo kada film koji to dobije je jedan težak film koji, kao kažem, ne mazi publiku, nego je tera da misli i da je pokušava da je uznemiri. U tom smislu, kao kažem, svaka ta nagrada, a bilo ih je tokom ovog leta na ovim domaćim festivalima dosta prije. Biće prikazan i na međunarodnim festivalima. Prva projekcija biće uskoro održana u Londonu. Sad već ide u London u oktobru. U Sarajevu je jedna dama iz Minhenskog festivala videla film, pa je bila jako uzbuđena i traži da ide na Minhenski festival. On će ići na mnogo festivala. To je ono što je sigurno. Za sada, znači, krenut će od Londona. Govori o ratnom granatiranju Sarajeva 1992. godine. Ja vidim ovaj film da ima jednu antiratnu poruku, jednu poruku o jednom herojstvu, o ljudskosti, o svim plemenitim osobinama koje, mislim, danas da više nisu popularne, i to mi je žao, ali eto, volela bi da nisam u pravu. Prvi čovek opštine primio je i zahvalio se filmskoj ekipi koja je bila u Vrbasu. Imam priliku da kao grad dočekamo taj film premijerno u celoj državi i mišljenja sam da će naša publika imati prilike šta da vidi. Zahvalnost i priznanje nakon premijere brojnoj vrbaskoj publici ukazali su glumica Anita Mančić, režisar Boban Skerlić, producent Tihomir Stanić i Slobodan Elezović, rukovodilac filmske redakcije Kulturnog centra Vrbas, koji je zajedno sa lokalnom samoupravom i upriličio ovu premijeru.